Slobodna zona Pirot kao regionalna kancelarija Svetske organizacije slobodnih zona direktno je uključena u projekat Bezbedne zone, čime se pridružuje modernom pristupu upravljanja aktivnostima u zoni i daje doprinos borbi protiv nelegalne trgovine, saopštila je danas Slobodna zona Pirot. U saopštenju se navodi da je organizovan sastanak u sedištu Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj OECD, kome su prisustvovale najznačajnije slobodne zone u svetu. Prisustvovali su predstavnici OECD-a, Svetske carinske organizacije, Svetske trgovinske organizacije i drugih organizacija koje se bave sprečavanjem nelegalnih aktivnosti u trgovini na internacionalnom nivou.